Predstavnici i članovi Udruženja penzionera termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac održali su godišnju skupštinu. Ovo udruženje osnovano je 2013. godine i trenutno broji oko 600 članova. Godišnja skupština održana je u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac. Govorili smo o budućoj transformaciji elektroprivrede u akcionarsko društvo. Ja sam ujedno i član glavnog odbora Udruženja malih akcionara. Ideja nam je da akcionarska skupština Udruženja malih akcionara bude sa sedištem u Obrenovcu naredne dve, možda i četiri godine. Mi se ozbiljno pripremamo za jednu ovakvu aktivnost. Dalje, po našem planu i programu, pripremamo se ozbiljno za reformu penzionog i invalidskog sistema Srbije, mislimo na zakonsku regulativu. Takođe se pripremamo zajedno sa sindikatima oko promene zakona o radu. Godišnjoj skupštini ovog udruženja prisustvovali su i predstavnici Udruženja sindikata penzionera Srbije. Naša osnovna stvar je u stvari da smo formirani pre 5 godina, ušli smo u Evropu, članovi smo FERPE, to je Evropska federacija penzionera i starih lica, kojih ima 7,5 miliona. Ja sam član upravnog odbora FERPE u Evropi i moram da kažem da smo jedina zemlja koja je ušla u Evropsku federaciju iako nije članica Evropske unije. Verovatno su ljudi iz Evrope prepoznali naš taj neki pravac i sindikalnu borbu u situaciji u kojoj se sada nalazimo. Na skupštini je predstavljena ideja da se u narednom periodu formira povereništvo sindikata penzionera Srbije u Obrenovcu.